Ćao, dragi moji, pozdrav i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal. Kako ste mi? Da li ste mi dobro? Ja sam odlično, ova vrućina baš ono preterano. Ja sam jutros ustala jako rano, oko pola sedam, danas je sreda i mislila sam da poranim i da odem do grada dok nije ona baš velika vrućina. Nestale su mi tablete za pritisak i morala sam da idem. A danas je skoro 37 stepeni, tako da sam ja u pola devet već bila u gradu i kupila sam nešto za mac i hranu. Tablete sam uzela u apoteci, isto kao što i ove uzimam, samo se drugačije zovu. To mi je bilo jako bitno, ja sam skroz mislila da imam još jedno pakovanje, ali sinoć kad sam videla da imam samo još jednu za ujutru, ja sam morala danas da odem. Evo, tu je tašna. Bila sam u DM-u, bila sam u Maxi, kupovala neki hleb i nešto, pa ću kasnije nešto da spremim za večeru. Torticu nisam skroz pojela, ima još onako četiri parčeta. Može da ona duže da stoji. Stvarno je super ispala, nije velika i on, da se zasladim. Kasnije, sada je negde oko 5 sati, možda za jedno 2 sata, da odem do naše lokalne prodavnice, kupim još jaja, pošto nisam mogla da nosim sve, a jaja, htela sam da kupim 2-3 pakovanja, pa tako da imam za duže vreme. I eto, posle ću otići, možda ću još nešto uzeti ako naiđem. Vidjet ću. Evo, ovo su tablete koje sam uzela. Uzela sam tri kutije. Ja mislim da su bile oko 200, ne znam koliko. Mislim da su koštale oko 300 dinara. Eto, lupam sad, nisam sigurna. To su ove tablete. Ja pijem Ramipril, a ovde piše Ampril 5 mg. I prošli put sam dobila neke druge, ali ona kaže da su to te iste. Evo, tri pakovanja sam uzela zato što pijem dva puta dnevno i u jedno ovo pakovanje ima 30 tableta. Tako da ovo će meni brzo, za nedlju dana, možda i da nestane. Tako da sam uzela i sad sam presrećna zato što ne smem da propuštam tablete. A danas bi trebala da popijem i ovu za razređivanje krvi. Ja sam skroz zaboravila 5 sati. Tako da ne zamerite mi ako sad ovo na brzinu popijem. Ja sam inače došla još oko 12, ali editovala sam video. Tako da sedela sam u letnjoj kuhinji, pila kafu, tamo sam uključila klimu, baš mi je bilo fino. I eto, sad mogu da vam kažem da sam baš opušteno i tamo sam jela, tamo sve. I sad sam stavila video da gledate, valjda će stići do 8 sati. Šta sam uzela u DM-u? Maci sam uzela hranu, to sam ostavila tamo, one limenke, male, one kockaste, sam uzela jedno 10 komada, ima još 4, tako da će biti snabdeveno za nekoliko dana, moja maca. Šta mi je nestalo ili šta mi je bilo potrebno? Uzela sam marmeladu od šljiva, ali nisam je uzela danas, nego sam je uzela pre nedlju dana, bila mi je u letnju kuhinju i donela sam ovde da mogu možda večeras da pojedem. Meni ovde stoji marmelade i Nutella i sve, tako da za palačinke ili za tako nešto. Uzela sam ovo za telefone, za naočare, ovo sam uzela u DM, malo sam snimala. Pune su mi ruke bile, stvarno, i vruće mi je bilo, imala sam tašnu, nekako ne mogu opušteno da snimam. Iako je bilo rano, bilo je dosta onih prodavačica koji su sređivale tamo robu i šta je znam,
Ovo vam nije skupo, ja mislim da ovo košta negdje oko 300 dinara, flašica dobijete i ja ovo stalno nosim u tašni, vidim da mi je moja pri kraju, pa sam uzela. Znači ovo kupite, imate i krpu da možete da brišete telefon, naočare, ovako lepo izgleda, vidite kako je lepo uvijena ova krpa, kao ona krpica za naočare. I ona stoji ovdje u poklopcu. Sad ću ja da probam da umotam, da vidim da li će opet da bude kako je bilo. Ovo može da se pere. Može i da se pere, tako da super. Ovo stvarno praktično pošpricate, obrišete i super stvarčice, za mene bar. Eto, to sam uzela, potrebno mi je to bilo. Šta mi je još zafalilo za kosu, ovo ulje od Sjaje. Moje sam potrošila, imam još od Marion ulja, jako malo, tako da stvarno ovo je najlepši, ovo je najlepše ulje za kosu. Meni kosa dobije sjaj. Sad mi je malo onako, ajde da kažem, treba da je perem. Danas sam stavila Marion ulje, a ovo mi je možda za malo bolje. I imate u DM-u, mislim da košta skoro 600 dinara, 600, 650 ili tako. Sa kašmirom, nekim proteinima i ja mislim da je to bademovo ulje. Jako lepo mi sija kosa, daje volumen i lepo mi sija kosa od ovoga. Naći ćete tamo gdje su šamponi. Probajte, stvarno je dobro, ne masti kosu, baš onako lep dobijem sjaj. Čekajte da ja sad ovdje malo sredim da ne promešam. Uzela sam ovu kremu za sunce. Ovo je anti-age krema 30, pošto je napolje jako vruće. I ja imam jednu, ali ovo je kao ono sa hijaluronom, ne znam šta ima ovdje sve. I neguje lice i dekolte. Pa da. Imaju i tu zaštitu 30. Ja imam senzitivnu ono od 50, ali ajde rekao da uzmem pošto sam već dosta koristila. Kad god krenem tako negde ujutru, napolje, dok zalijem cveće, jako je toplo i sunce je stvarno i ujutru, a i kasnije još baš onako jako i ne mogu ovo da nemam zato što moram da zaštitim lice kad vozim bicikli i tako nešto. Ovo nije bilo skupo, stvarno pogledajte, krema je super za 350 dinara u DM. E, sad da vidim šta sam još uzela u DM. Malo sam nešto snimala, nisam puno, ali ajde. Možda ću vam ubaciti tu neke, tražila sam neke kreme. Uzela sam od ove kapsule sa hijaluronom, ima 7 kapsula. I ovo ću sad Hydro Boost. Da se koža ne suši i uopšte sa hijaluronom da bude onako, da dobije neku vlažnost. To ću staviti večeras jednu i ujutru. A ove su sa vitaminom C, ovo je koncentrat, znači dovoljno je ova jedna kapsulica, otvorite i lepo namažete na lice. Ovo ću stavljati svaki drugi, treći dan, tako da, eto. I to sam uzela, nije ni skupo, ja mislim da je 1,20 € ili tako nešto. Mislim, ja imam neke druge, ali ove dve nemam. Eto, rekao, ajde uzmem. Uzela sam trepavice od Trendy Tap. Jako su lepe, a nisu danas ni bile nešto skupe. 299 dinara. Samo su lepe, onako 3D ili piše Big Lash Love. Prirodne. I samo su super, evo vidite. Izgledaju onako baš. Samo šteta što ja to moram da isečem, zato što su mi dugačke. Ja ih moram skratiti na kraju,
Možda malo i na početak, pošto su ovde jako kratke na početku, vidite, ovde. I jedno onako 2-3 mm skratim i sa ove strane skratim možda ovu poslednju. Nokte su mi se ogulili, to ću večeras da nalakiram i da ih sredim. Ovi dana stvarno nisam ni razmišljala o nokti, imala sam dosta svojih nekih problema. Tako da, eto. Kako da vam kažem, poslednjih dana nešto me želudac boleo, pa imam neki osjećaj kao ono, kad nešto popijem, da li je bubreg ili nemam pojma, uglavnom ova neka strana, s ove strane me nešto onako kao boli. Ja sam sve to ignorisala, danas je prestalo, ništa nije i klima radi, leđa me bole, valjda, znate kako ono, budem napolje, preznojim se i onda uđem unutra, unutra je sveže, a ja ne mogu unutra, moram malo da duva, da imam vazduha i da se lepo osjećam kada sam u kući. Ja ne mogu da izdržim napolje, danas sam mislila da ću da poludim dok sam došla kući, a došla sam negde oko 11 sati, a otišla sam u 8:30. Znači, stvarno sam žurila, gledala da vozim po ladovini. Nije mi bilo tako teško, duvao je malo i vetrić, ali onih posljednjih nekih 500 metara, tu pre kraju, pre nego što uđem, tu moram da guram bicikli i tu sam se baš i premorila. Bila sam natovarena, znači od gore do dole, kupila sam i meni i mojoj drugarici i njoj sam uzela hleba i šta ja znam, jer ona danas nema potrebe da ide ona ako idem ja. Tako da mi se uvek tako pomažemo. Uzela sam dva karmina, jedan je Trendy Tap. Mislim, oba dva su Trendy Tap, ovaj je mat, ovaj je shine. Ovaj je 220, a ovaj je 455. Mislim da sam čak i snimila malo, ali sad ću da vam pokažem ovaj mat. Meni ova nijansa savršena. Neka lepa, koralno, crvena. Da, onako, fina je. A ova je ruza boja, ili pink. Sad ću da ga otvorim, pošto, da, onako, baš nežno roza. Nadam se da je dobar. Da, vidi se da je onako šajn. Sad sam stavila neki, ne mogu ni da se setim, na brzinu sam stavila neki karmin. Ovaj je 399, ovaj mat, a ovaj je 299. Tako da znate, imaju jako lepe nijanse, imaju nove lakove za nokte, ima neke nove stvari, ima onako tečni highlighter i primer za kapke. To nisam uzela jer, ajde, reko neću, imam. I uzela sam, evo, ovaj lip tint, isto od Trendy Tap, piše Pretty in Tint, Fruit Lip Stain. Ja mislim da on daje neku lepu boju, plus što daje sjaj. Evo ovako izgleda. Joj, kako je dobro. Ja mislim da ovako izgleda. Vidite kako lepo sjaji. Ostavit ću malo da se osuši. Neću sad stavljati ništa. Stavila sam karmin. Zatim sam uzela ovo jednu kesicu. Mislim da sam dve uzela, ali tu mi je negde. Musli. Znači, ovo za od čokolade, ovo je veganski posno, bez laktoze, obogaćeno vitaminima, čokolada, ne znam, 60 grama, ja ne stavim sve, ja stavim samo pola i ako imam neko voće, isečem,
I onda sam jogurtom, s onim grčkim jogurtom ili nekad ako nemam jogurt, uzmem mleko. Našla sam neki parfem, ali ovo je muški i pomirisala sam, baš je divan. Ja ću ga koristiti sada dok moj muž ne dođe, a posle i on neka ga koristi ako hoće. Ovo vam je Wild Adventure. Prelepa je ova kutija, a parfem je koštao negde oko 1290 dinara. Meni se dopao, ja sam eto videla onako na brzinu i rekao ovo ću da uzmem. Baš je fin. Pogledajte kako je lepa flašica i meni savršeno miriši. Ja volim muške mirise i nadam se, eto, ako nekome nešto želite da poklonite, nešto lepo, a nije skupo, stvarno nije skupo, naći ćete u DM gde su muški parfemi. Eto, ja sam uzela, pa kad moj muž dođe, koristit će i on. Ako mu se dopada, naravno, samo da se zatvori. Eto, to je bilo što se tiče DM-a. Mislim da sam, možda imam i nešto još, vidjet ću. Svratila sam i, naravno, Pepko, Sinse, to mi je sve tu. Ajde, rekao da svratim dok nisam kupila namirnice. Kupila sam dosta hleba, mislim dosta. Kupila sam hleba, kupila sam pavlaku i tu neke majice. Pa ću sada da sve to izvadim i da sa ovim završim. Ajde ovako da dignem ovde da ne vuđem. Pavlaku sam uzela naravno i vidim da sam je probušila sa noktom. Ali nema veze. Večeras ću da nešto jedem sa pavlakom. Možda ću skuvati dva, tri krompirića. I sa pavlakom imam i salatu. A salatu sam kupila u Maxi. Ona ima i koren i zemlju. Sve ja sam oprala i stavila u ovoj plastičnoj kutiji. Sad ću vam pokazati. Lepo sam je oprala. I ovako možete i vi da radite isto. Kad kupite salatu, stavite ovaj ubrus papir pokvašen ispod i onda naređajte salatu listove i stavite opet papir mokar odozgo. I salata će vam trajati duže. Evo vidite kako je lepa. Ja sam uzela, ne znam sad kakva je ta salata, ali ona je malo onako, može da bude i gorka. E sad ja ne znam, nisam probala i naravno uz ovo ide krastavac, paradajz ili neki luk ili nešto, napravit ću i ovo će mi trajati sigurno tri puta, jer ja ne volim da preteram baš kad pravim salatu, da stavim sve i onda ne volim da preteram, da se pretrpavam, zato što uvek ostane kad stavim onu marinadu, ostane mi uvek neki višak. Evo ja sam makla ovo, zatvorila kutiju. Naravno, krastavce u Maxi, to obavezno. Nisu nešto sad, Bog zna šta, ali dobro. Jedan mi je bio dosta. Šangrepu sam uzela iz letnje kuhinje. Htela sam, kažem, večeras malo salatu da napravim, pa da ne idem kasnije. Ću izrendisati. Tamo su mi šangrepe i povrće, pa eto, zbog toga. Hleba sam pola već pojela, pola sam, evo, ostalo mi još ova polovina, od kukuruznog brašna. Ja sam samo stavila tu. Prelep je hleb, imate u Maxi pekaru, mislim da košta 200, 190 dinara 200. Znači, mala veknica, ali evo, meni je ostalo ovo, to ću sad večeras da, verovatno, nešto da pojedem. Možda i neću, ne znam ako kuvam krompir. Videla sam nešto, kupila sam ovaj neki krem sir, moja kravica. Verovatno neki sir za mazanje na hlebu. Evo, nisam ovaj probala, ima dosta vrsta, pa ne znam ni cenu, iskreno. Nebitno je uopšte. Verovatno znate ili ste probali. Dve paštete sam uzela, imam i pavlaku, baš mi se jede, davno nisam jela. Tamo u onom frižderu sam ostavila jogurt, grčki jogurt,
I šta sam još ono, papriku sam kupila, onu baburu tri pakovanje, to sam ostavila tamo, paradajz sam tamo ostavila, to vam neću pokazivati, zato što ja podelim nekad ovde, nekad onda, nekad donesem dva paradajza ovde, malo krastac, jer ovde sam uglavnom uveče, tamo sam preko dana. I onda, ko zna šta, kako. Uzela sam dve ove pogače, kao ovako, ovo sam uzela u pekaru. Ovo neću danas koristiti, možda ni sutra, ni prekosto, ovo ću da zamrznem, jer imam dobru ideju, kad mi se nešto jede, ja je uzmem ovako, pogaču ovu, i rasečem je na pola, i onda stavim na jednoj polovini kečap, stavim origano i onaj sir i napravim picu praktično. Stavim i neku salamu, tako nešto, šunku. I ova jedna dobijem dve i jako, jako lepo ima ukus, tako da mi to dođe kao neka pizza, testo. Eto, uzela sam dve, ali kažem smrznuću. I ja sam dosta uzela hleba, evo. Ovaj hleb malo mi se ima semenke i uzela sam ovu polovinu. Nešto i nije bilo baš u maksiju drugog hleba. Piše moravski hleb. Pa šta ja znam. Zdravije. Mislim, vidim da je onako sa nekim semenkama ili čija semenke ili ovsene pahuljice. Piše samo moravski hleb. Ne vidim da nešto tu sad još da još nešto ima, ali okej je. Da li ću ga jesti sad? Verovatno neću. Sutra ću početi da ga jedem, a večeras ću možda ovo, ako ne, vidjet ćemo. Htjela sam da pravim pljeskavice, pa sam uzela ove pogačice, hamburgere. Ima četiri i to ću praviti možda za 2 dana, preko vikenda. A preko vikenda, da. Kod nas je veliki praznik, duhovi i znate da je i kod vas neki praznik, crkveni praznik, ali kod nas ima u gradu da se kupi svašta, da se jede, bit će priredba, bit će možda i neki pevači. Na centru, uvek tu, na sred centra, u pešačkoj zoni, tako da se ja spremam, ako ne bude nevreme i ako ne bude kiša. I verovatno ćemo izaći ja, moja drugarica, moja snaja, pa ćemo negde sesti, popiti nešto, pojesti pljeskavicu, možda ćemo nešto i kupiti, ne znam. Oj, samo da ne pada kiša. A oni su već napravili za decu da se vozaju, oni autići, ono sve. Tako da svako posle podne se čuje i muzika, oni su već otvorili, dece puno ima koliko volite. I tako da raduje me, ali s jedne strane ne znam kako će vreme biti, jer vidite šta se dešava svako posle podne ili jednom bar u nedelju dana, odjednom samo počne da grmi kiša, već sam poludela. Pitala sam i mog ovog montera što je došao za televizor, kako, da li da isključim antenu kad grmi od antenu onu što ide u televizor. On kaže ne morate, samo ga isključite iz struje ako baš grmi. Dobro, rekao, ja ću da isključim sve osigurače, jer stvarno ne mogu da vam opišem strah koji imam i to nije za igranje. Taj strah više ne može niko da mi uzme, znači kako je puklo, ja sam mislila da je eksplodirala kuća, a i u Nemačkoj vidim poplave, tornado, loše vreme, nije kod nas, moj muž kaže da je oblačno bilo, kiša padala, malo pa stala, pa opet jaka kiša, ali u drugim mestima, ne znam, a to će doći i kod nas, 100%, te super, super čelije. Plazma je bila baš povoljna, mislim da
da vidim je li ovo račun, nije, mislim da nisam puno dala, pa lupa me, tako 380 dinara, ima 4 plazme, ja nikad nisam bez plazme, ona mora da bude, znači mora da bude. Ima evo još, ovo su neke stvari, čini mi se iz Pepko, uzela sam kesice za đubre. Tri sam uzela za tre, jedna ide u letnju kuhinju, jedna ide ovde. Kesice stvarno koristim dosta, potrošim ih brzo i to moram da imam uvek. A ja ne znam kako će vreme biti, da li će biti kiša, pa moram da se snabdem ljudi, da moram da imam i vodu, volim da imam sve u kući i mleko, kafu, evo recimo sad kafu, Grand, nemam, mislim da nemam ni jedno pakovanje, vidite, to moram da danas kupim. Samo da vidim koliko ima sati. 5 i 15, dobro. Imam vremena sad do 6-7 sati pa ću otići biciklom na brzinu. Tu mi je račun, a meni je se pokidalo, palo mi zvonce. Ja kad sam krenula danas tašno obesila, zvonce mi se otkačilo, to ću da vidim, kupit ću novo, ja mislim da ovo i nije ni radilo, nema veze. Ovo sam kupila po kući da nosim u Sinseju, shorts po kući. Kad je ovako vruće, onda mi je lakše, ovo je 449 dinara, a sviđalo mi se što je roze, pa zato. Nema veze, mislim, ko me vidi u dvorište, majčicu neku i ovo, a piše ovde, ćao. Ćao, Bela, ćao. Nisam odavno nosila šorcu, iskreno. Ja ih imam, ali nekako, kažem, samo kad sam kući, ne nosim ovu gradu sigurno, nego uzela sam zato što je lepa roza boja i što je kao Barbie. A uz to sam našla u Pepko ovaj top rozi. On mi se jako svideo, samo zato što je isto uz ovaj šort baby roza. Nije ni ovo bilo skupo, ovo je bilo 300 dinara. Na bratelice, kao nemam ja šta da obučem, a majica imam 1000, treba da ih sortiram i da vidim koje ću da sklonim i šta je znam, eto. I našla sam tamo, mrvice mi od hleba, i našla sam još dve majice, morala sam da ih uzmem, naravno, šta da radim, jer ovo vam je bilo na popustu. I lepe su mi majice. Ova je bila 250 dinara. Ovo vam je... Šta piše? Sex in the City. A ovde piše Miranda, Samantha, Charlotte. Sva imena pozadi. Meni se ovo dopalo. Znači, Samantha mi je baš lepo ime. A valjda su to one glumice Sex in the City. Da. 250 dinara stvarno nije skupo. Samo ovo jednu sam našla. Verovatno je bio neki popust, a nisam ni videla da imaju nešto. Sad, prošle nedelje ili preprošle, ja uvek svratim i evo sad sam to našla. Ova majica morala sam da uzmem pošto je Barbie. Ali ja ću nju još malo sa cirkonima da ukrasim. Majicu za, i za trenerku i ovako, pošto je Barbie. Barbie, original Barbie. Znači, onako, evo vidite slikica. Ja ću je staviti cirkone pa će izgledati lepo. Ona je bila 350 dinara. Znači, to vam je 4 euro, 3,5 euro. Baš nije bila skupa. Tako da sam, eto, te 4 stvari uzela. I nema ništa više. Nema ništa više. Ako odem sada do naše prodavnice, tamo ću videti šta mi još fali.
pa da dokupim, na to su ove limenke, Pepsi, Fanta, tako da imam da stavim u frižider i nekako volim više da popijem kad mi neko dođe, isto tako da otvorim, da poslužim nego da kupim onu litarsku flašu, a posle mi ostane i niko ne popije, ja slabo pijem voćne sokove. I eto, vidjet ću šta ću uzeti, šta nađem. Možda imaju lubenicu, dinju ili tako nešto, baš mi se jede neke breskve, kajsije, tako nešto. Pa eto. Znači, vidimo se posle. Evo da video bi trebao da bude uskoro na YouTube. Šta još ima kod mene novo? Televizor radi, super. Sve sam lep, oni su instalirali, namestili mi te programe i šta ja znam. Ono, kad upalite pa mora se podesi. Ali kad je on otišao, to mi ide na račun, 500 dinara, znači za uslugu. Ali nije mi namestio programe. Znači, programi su totalno, ima 1300 programa. Ja sam inače na ugovoru sa Supernovom. I ima 1300 programa, ali dosta su zaključani programi, naravno. E sad, moji programi koje sam ja u paketu uzela su toliko razbacani, znači imate na broju 200, lupam sad, kanal 233 je recimo Happy, pa onda na 300 mi je Pink, pa onda Pink Folk na 305 i tako. I moraju oni da se sortiraju i da se stave recimo prvi program RTS, pa drugi, pa treći, pa tako da ih naređam od onih najvažnijih pa do onih skroz nevažnijih. Ima ih i dosta stranih, ima ruski program, ima francuski, mi imamo i satelit antenu, tako da verovatno ću i nemačke programe hvatati. Ja sam probala nešto sa satelitom, da uključimo satelit antenu, ali nisam uspela da, nema, ne znam, kao slab signal. Ali stavit ću ja receiver, onaj koji sam imala, uključit ću televizor i to će biti dodatno, tako da ću verovatno imati nemačke programe, to mi je isto jako bitno, jer na nemačkim programima imam još 1000 programa i meni je to, mislim ono, kad vamo ne rade nacionalna geografija, pa onda one, news, neke emisije, naučne emisije koje volim da gledam, na ovom našim programima sve zaključano. Tako da ne možete, znači ako hoćete da uzmete programe, morate da odete u Supernovu, kupite paket i dobijete te programe. Mislim da je to bez veze. Kod nas kupite televizor, imate 1000 programa. I ništa nije zaključano osim neke specijalne programe, to su zaključani programe. Ovde sve zaključuje. Imam i TV Inđiju, imam i TV Kruševac, Kraljevo, ne znam šta će mi te emisije, tu okolne sela i gradovi. Mislim, to ne gledam i nemam ni vremena da gledam, nego eto kažem, možda je interesantno, ali evo Inđija recimo, možda je interesantno Inđiju da gledam, a ne znam. U svakom slučaju imam još jedan problem, taj problem je nastao juče, prekjuče. Htela sam da se tuširam juče, sinoć, meni sad ne radi bojler. Ovaj protočni bojler koji je u kupatilu na zidu, on je mali i on radi. Mislim, ja nemam dugme da ga pritisnem, imam samo da okrenem jedan i dva. I on radi na struju, a struja je provedena kroz tavan i šta ja znam, i neće da greje. Znači, neće da se upali, da uradi ono, kad ja pustim vruću vodu, treba da uradi ono, cak, i da svetli. Međutim, on ne svetli, ne uradi ništa, ja nemam vruću vodu i ne mogu da se tuširam hladnom vodom. Tako da sam ja sinoć morala
da se samo hladnom vodom umijem, da se operem noge i da se malo obrišem, pošto sam bila zneva, ali iskreno da vam kažem, ujutro kad sam ustala, malo sam zgrejala vodu u nekoj vanglici i otišla u kupatilo, a kosu mogu da perem i ovde u sudoperu, iskreno, jer ovde imam ovu česmu od Delimano i ona ima vodu. A vidim, evo, vidim da nije uključena. Evo, nisam uključila zato što je neki dan grmelo, pa sam isključila. Da, jer komši, oni imaju isto tako česmu, njima je crkla kad je udario onaj grom. Svi koji imaju grom udario, znači, svi kupuju nove aparate, moj komšinici mašina za suđe otišla. Ljudi, to stvarno nije normalno. Ja moram sve da osiguram i kuću i pogotovo ja, ove aparate, jer ne mogu ja da kupim svake nedelje televizor. A ne znate kad će da lupi, jer stvarno je ono, ja kad počne da grmi, ja jednostavno počne mi se noge da mi se tresu, jer to tako podmuklo. Nije to sad, oni koji žive u zgradu možda ne čuju tako i ne boje se, možda ne znam, ali ovde ljudi, ovde priroda, ovde pruga, ovde žice, bandera, ne znam koliko žica ima. Ovde može da se desi stvarno i da lupi. Baš gledam na TikTok jedan video juče kad je bilo u Nemačku neka oluja. Neko je snimao, kaže, jaoj, udari grom u saksiju, u dvorište, razbilo staklo i saksija u dnevnoj sobi, zemlje svugde. Tačno udarila u saksiju i razbila staklo, jer je saksija poletela na staklo i u dnevnoj sobi zemlja i ljudi, svašta se dešava, ja ne znam. Tako da moram da budem pažljiva i da isključim sve i da se ne bojim, ali se bojim i verujte mi, ne mogu da vam opišem kad počne onako podmuklo da grmi. Ja obučem onaj moj bademantil, stavim kapuljaču, stavim jastuk na glavu, ugasim sve i onda najgore uveče, ja upalim naravno jednu lampicu tu, ali stavim ovako jastuk da ne vidim, zatvorim oči i kad vidim ja opet da svetli, kad vidim napolje kad zasvetli, ja brojim 1, 2, 3, 4 i ono kad pukne, ja, verujte mi, ne znam kako da vam objasnim, ali to je stvarno neki strah. Evo, moj muž zna i kod nas istok, kad grmi ja od gore silazim dole, da ne budem sama jer, ne znam, na krovu. I kad duva vetar, ja sam uvek u dnevnoj sobi, a nikad nisam gore na krovu. Ali dobro, valjda neće biti ništa, to je možda i sad jedan put u milion puta i tako. Tako da, ako mi bojler ne bude radio ovih dana, a ja ću probati ponovo, kad je ovako vruće, on kao da neće da upali. Ne znam. Ne znam šta se desilo. Da nije i on crko. Ja, ljudi, onda bi morala da kupim novi, a onda bi morali da bušimo zid i pločice i ne znam šta. Ako nađem isti takav, protočni, ja ću uzeti. Jeste da su skupi i ne trošim ja puno tu struje zato što mi se tuširamo i to je to. Za ruke i ovako nešto, retko kad da koristim vrelu, vruću vodu. Znači, ujutru kad se umijem se hladnom vodom. Zašto protočni? Zato što nisam htjela onaj bojler koji ima 50-80 litara, ja nemam ni toliko mesta u kupatilu, nije bilo u planu i ne želim da imam onoliki veliki kazan. Malo je to meni vode, ja hoću da imam vodu non stop vruću. I mislim da mi je majstor rekao do 12 volti da može,
bez problema, zato što nemamo mi sad tu neku možda jačinu struje, ali on je rekao može taj koji imam sada, a neki malo lepši digitalni koji treba dosta, koji ima dosta volti, ne bi mogla. A u Nemačkoj imate tako lepe digitalne, znači ono i lep na izgled i sve. Pa gledat ću da vidim šta ćemo da uradimo. Zvaću električara, ukoliko ne bude funkcionisalo, morat će da se popravi i da kupim novi. Šta da radim? Ne znam. Možda i ne radi, eto čisto, možda, ne znam. Jednostavno, čudo je ovde, što se tiče vruće vode, uvek je bilo tako, jednom radi, jednom ne radi, pa onda kad dođe, bude vrela voda, iako sam stavila na jedan, ono bude vrelo. Smore me tako te gluposti, sitnice. Kod nas u Nemačku pustim tuš uvek na isto i uvek lepo i ne oparim se. Ovde stavim na najmanje, na jedinicu, a zgreje vodu tako da prosto ne mogu da je rashladim. Ali dobro, valjda ću rešiti i taj problem i teško je i meni, teško je i mom suprugu. On radi, mora da radi. Ne znam šta da kažem. Ja sam ovde, okej, ali ne mogu ni kuću da ostavim samu. Znate da sve propada, imam macu koju treba da brinem. Ovde meni lepo, u stvari, ima posla i teško je sve to, nije to lako, ali nekako ja obavim dosta toga posla i oko kuće i moram to da održavam. Zamislite da ja ne dođem godinu dana, meni bašta zaraste do ne znam dokle, niko to neće da vam radi, verujte mi. Ovde su ljudi svako za sebe. Sa ovom komšinicom, znate da mi je bacila zemlju ispred kuće, sa njom ne razgovaram više, treba da se zagradimo. Ovi sa druge strane, oni imaju negde u Crnoj Gori vikendicu na moru, oni nikada tu nisu leti, tako da i oni tu nisu. Obično onda neki treći odavde, oni su došli pre jedno pola godine, kupili kuću, ljudi su kupili tu kuću i sad ne poznajem ih. Svako se zatvori za sebe i niko neće ništa da radi, ni besplatno, ni da vam pomogne. Ako vam nešto treba, ima tu nekih prijatelja sa kojima mogu da sarađujem i da se družim i lepo mi je, stvarno ne kažem, ali stari ljudi, šta da kažem, svako se zatvori za sebe. Možda sam, da, ja moja generacija mlađa, oni su malo stariji i tako. Uglavnom, kad je lepo vreme, kad je ovako subota, nedelja, pa neko dođe, nekome u posetu, pusti se muzika. Mislim, to je sve lepo i deca se igraju i onda nekako je to veselije. Zamislite kako je ovde bilo kad smo mi bili mali. To je bila fantazija, to je bilo ne znam koliko dece, 1000 dece. Svaka kuća je imala po dvoje, troje dece. I iz one druge ulice, svi smo se igrali, ovde se vozilo bicikli, ovde se vozilo rošule. Mame su sedale napolje, heklale, do 11 sati uveče bi sedeli leti na stepenicama, na klupi. Uvek bi neko doneo pečene kukuruze. Pa nekad smo znali i u kanal da zapalimo vatru, pa da pečemo kukuruze, kestene. Mislim, to su vremena koje niko nikad neće više doživeti. Moje deca, nažalost, ne znaju, ali malo su ipak nešto doživeli ovde. Kad su bili mali, pa druga deca volili da ih upoznaju, pa su se igrali lopte, igrali svega, znaju kako je to bilo, ali meni kako je bilo, meni je bilo najlepše. Mi smo vodili ratove i vijali se, išli u krađu, u berbu jabuka, pošto je ovde pruga, nekad su bili vagoni, onako oni teretni vagoni,
puni suncokreta, repe, nekad znalo da bude i voće, a mi deca znamo gde šta stoji i onda siđemo, pređemo prugu i dole je kao neki kanal, vagoni su dole, ima dve šine, tu ne idu vozovi uopšte, samo na ovaj, na taj prelaz. Kako je nas mama puštala, ja ne znam. Ali uglavnom nismo se ni plašili, nisu ni toliko vozovi prolazili, prođe pet voza na preko dana i to je to. Noću možda čak i nisu vozili, možda jedan, dva da su vozili. I mi znamo tačno onaj vagon pun suncokreta, a sve palo suncokret dole na travu. I mi onda skupimo u kesama to sve što je palo dole i onda smo znali da pečemo na šporetima i da prodajemo i suncokret i da, eto, svi smo jeli, svi smo uživali, svirali, pevali, ne znam šta da kažem, neko najlepše vreme koje sam u životu eto imala, tako je bilo, a sad ne znam, naša deca, evo ova deca ništa ne znaju, samo znaju da je jure okolo tu, sami nemaju puno dece da se igraju, puno auta ima i ne mogu da se igraju, nekad niko nije ni imao auto, ako je imao neko, to je možda desetak kuća da je bilo, da je imao aute. I mogli smo slobodno da se igramo i da jurimo po ulici ko ludaci i da jedemo lubenice. Znali su da prodaju lubenice svakih pola sata, traktor ili sa konjima prođe, kupimo lubenice, pa onda uveče i sečemo, jedemo, prljavi budemo. Operemo se, spavamo i sutradan opet ista priča, preko dana, naravno, išli smo u školu, a onda uveče kad završimo domaće zadatke, znali smo da se igramo u kanalima i sa lutkicama i čuvali tuđu decu i niko se o ničemu nije brinuo. Prosto, eto, evo moja komšinica, ova što nego razgovaram sa njom, njena deca su, ja sam bila 10 godina kada je se njena ćerka rodila. Moja sestra je bila 12 godina i tako smo mi čuvali tu decu, njenu. I nije ni išla je da radi. Žena, moja mama je čuvala decu, niti je naplatila, niti je šta. I kod nas su jeli, mi smo je čuvali, oblačili, presvlačili. I ona meni sad neće da kaže dobar dan, zato što je ona meni bacila zemlju. Nisam ja bacila zemlju, bacila mi je ispred kuće. Svu njenu zemlju koju radila, stavili su, betonirali su za parkiranje auta, a ja nisam bila tu i ona bacila zemlju ispred moje kuće, ispred mojih prozora. Ja mislim da to nije prikladno, ja sam samo rekla mome bratu da dođe, da kaže da to skloni i da mi očisti beton. To je sve. Niko nju nije ni vređao, niti ništa i ona sad neće sa mnom da razgovara. Mislim, ne znam u čemu je problem, kakvi su to ljudi? Ljudi su postali bezobrazni. Zamislite da ja sad kopam dvorište i ovaj kamen, sve što izvadim i beton izlupam, odnesem njoj ispred kuće. Kako bi to bilo? Naravno da to nije prikladno, to nikad ne bi uradila. I nema razloga da se ljuti, možda kažem izvini, nisam htela, ili mogla je da me nazove i da kaže, da pita, nikome nije me zvao, imali su broj telefona, svi se pravi ludi, a ja budala, neću da me pravi niko ludom, dam jedan prst, a onda mogu da rade šta hoće. E pa ne može. Ne može niko da radi šta hoće. Dok sam ja tu, ima da bude kako treba da bude. Možemo da se družimo. Nemam ja ništa protiv. Ja nisam ljuta na nju, ali glupo mi je da radim u baštu.
2-3 sata kosim travu, a ona tu isto radi i vidimo se. I šta da radim? Ja ne mogu da pređem preko toga i da kažem njoj, ja nemam ni razloga da kažem izvini, niti nemam šta s njom da pričam. Ona meni treba da priđe i da kaže nisam trebala tako da uradim, izvini, iako je ona starija od mene, to se ne radi, mogla da kaže izvini, trebala sam da te pitam, pa ne možeš ti da radiš ako smo mi dobre, da ti radiš što ti hoćeš. Ne bi nikad to uradila, ja bi isto drugog pitala, jel mogu, jel smijem, jel da bacimo tu, a ne da baciš tvoju zemlju, tvoj kamen meni u travu, na moju, zašto? Mislim, zašto? Zamislite, ja kažem sad da lupam beton i šta sad? Odnesem komšiji ispred prozora i kažem, joj, pa on nije tu, on neće to da vidi. Oni su u Nemačkoj, baš nas briga, sklonit ćemo mi to. Ne može tako. Ja poštujem druge i mene ima da poštuju isto. I ja smatram da sam u pravu. I da ne dužim sad više, ja vas pozdravljam i da vidim da li je stigao video. Mislim da nešto internet slab, ali dobro. Idem i do radnje i vidimo se u sljedeći video. A možda ću vam još nešto ubaciti ako imam, ako kupim nešto još. A možda ću i u drugi video, ne znam, pošto da ne bude dugačak. Eto, sad sam malo bolje, inače prošle nedelje bilo malo turbulentno i nisam ni ja bila dobro, ni vreme nije bilo dobro, internet, kako da vam stavim video kad napolje grmi, ja sve isključim, ne mogu da vam stavim video. I u nekom strahu sam i onda šta da radim. Ljubim vas puno, volim vas puno, hvala vam svima što ste se prijavili na moj kanal, hvala za 9000 subscribera. Idemo napred, eto, prosto ne mogu da verujem da vas toliko ima, možda me i ne gledaju svi, ali nema veze, oni koji me vole, oni će da me gledaju, a oni koji su zavidni, koji su ljubomorni, te sam već blokirala, jer neki glupi komentari stvarno ne treba da budu, znači za neke, ne znam, gluposti, jednostavno glup komentar, i stalno pišu tako glupe komentare. Znate da sam bila na rođendanu kod Snaje i kod male Anđele, svašta sam odnela, vidjeli ste da svega ima, a njenko mu je od neke tamo, ne znam sad kako se zove, napisala, a šta si kupila bratu? Pa on nema rođendan, zašto bi ja kupovala bratu? Je li tako? Kad mu bude rođendan, ja ću kupiti. Ali opet je dobio od Anđele čokoladu i mislim, te slatkiše to, naravno, neće Anđela sve sama da pojede, nego će staviti na stolu. Mislim, gluposti. I svaki komentar je negativan, a 20 je napisala i sve negativno. Ako ti se ne sviđa, ti samo zanovetaš, tebi se ovdje ništa ne sviđa, ako ti se ne sviđa, vrati se u Nemačku. Halo. Ovdje ima neka pravila, vi znate da se ponašate po ulici. Ja sam i ovdje i u Nemačkoj isti pešak kad prelazim ulicu. Vaše, ako vozite auto, je da stanete. Ja imam prednost. A ne da ja gledam da me zgazi auto. I ja to ne mogu ljudima da objasnim, a to je nama normalno. Oni ni ne znaju pravila, neki ne znaju pravila. Kako ja da pređem onu glavnu ulicu na onom semaforu gdje je bauštela, gdje se radi i svi prolaze onako. Vi prolazite, da, ali nisam ja jedina koja se žali. Ne smeta meni, ja ću da gledam, ali ljudi, ima starih ljudi, ima deca koja prolaze, projure kroz ono, ne gledaju, zgazit će nekoga. I tada kada sam stavila taj video, nisam ja ni znala za to, 2 dana pre toga je bio udes. Čovjek je vozio auto i dobio srčani udar. I dobio je srčani udar
i u tom momentu izgubio je kontrolu nad autom i udario je suprotnog, znači ovako, auto vozi i sad čovek izgubio kontrolu i udara ovaj auto, a tu je semafor i tu čekaju ljudi. Da taj auto nije bio tu, on bi direktno na one ljude koji su čekali udario. Sigurno 5-6 su čekali na semaforu. I to sam videla, jer su ljudi slikali, poslali mi slike. Eto, i to vam kažem, nije meni što svašta može da se uvek desi, nego kod nas je tako neozbiljno. Onako, negde je dobro, negde ne valja. Živite tako i niste naučili drugačije, a ja sam naučila da poštujem pravila, to sam naučila još kad sam polagala. I ne samo ja, i ovde ima dosta moje drugarice koje stvarno, niko to ne može, normalan čovek neke stvari može da shvati. I da kažem, ma kakvi bre, ti normalna, pa to ne sme da uradi. Ali mi se bunimo, ali tako je to. Znači, oni mogu da prave bauštelu, ti koji prave te kuće, a mi treba da prolazimo tuda i nije osigurano, meni treba da padne crep. Pa, šta da vam kažem? Šta da vam kažem? Ne gledaju, ne osiguraju mesto. Kod nas se stavi traka i nema tu da prolazi. A ne, oni kad prave neku kuću, oni zašperuju pola ulice, ti idi ti, da idu auto, idi ti okolo. Mislim, to nisam nigde videla. Ali samo ovde sam videla, stvarno. Koliko puta sam prošla, pravi se kuća na tri sprata, ja skela, ja sad treba da prođem ispod? Ne. Ja moram da zaobiđem. Da idem maltene na ulicu, glavno, da idu autobusi, tramvaji, biciklovi, motori. Ja moram da pređem okolo, pa jedno desetak metara, i da prođem. Jer nije osigurano. I ne znam šta će da padne od ozgo. Oni malterišu, padne malter, padne kanta, padne ovo, padne neki papir. Ja to ne razumem. Ali dobro, to je, samo sam htjela da se ogradim. Ti koji su me pljuvali prošli put za onaj video što sam snimala u gradu, te žene sam blokirala jednostavno, jer ne želim da se svađam sa ni sa kim. Jednostavno, glupo mi je da mi neko kaže, ako ti se ne sviđa, idi tamo, ti samo nešto zanovetaš. Ljudi, ja imam prednost na pešački prelaz, ja imam, kad parkiram moj bicikli u ono da ga zaključam, ja imam pravo da izađem iz tog. Kad sam gotova, uzmem bicikli, a ja ne mogu da prođem. Iza mene 10 bicikla, bacili ih jedan na drugi. I kako ja da izađem? Treba da čekam pola sata, sat vremena dok svako pokupi svoj bicikli, da bi ja izašla. Pa što ste stavili onda ono za bicikle ispred? Sve ogradili onu kocku. Ono je kocka ovako i sad tu ima 5 bicikla, lupam, koje su lepo parkirana. I sad ja da izađem, nema mesta. Nema mesta. Ovde je onaj, kako da vam kažem, kamen, kako da vam to kažem. I oni pobacali njihove bicikle. Deca, ne znam, i odrasli, i deca, i svi. Samo su i naslonili, nisu ni zaključali, nego samo onako naslonili. Šta ja, treba da sklanjam tuđe bicikle da bi ja izašla. Mislim, gde to ima? To samo kod nas ima. I onda kaže, gde da parkiram? Gde da parkiram moje bicikle? Drveća su nam ovako okružena sa cvećem i šta ja znam, ne mogu da tu zavežem, da ga zaključam. Onda ima još to za bicikla, ali samo za dva bicikla.
tri na više mesta, pa šta treba 5 km dalje da ostavim bicikl. Ponovo i da vučem to sve, pa valjda treba da parkiram tu gde kupujem. Normalno. Moje mišljenje. Ali ne mogu da ga ostavim otključanog. Mislim, ovde šta, što da mi neko uzme bicikl, ako ga, da ga ostavim onako bez veze. Ali stvarno nema smisla. I ne žalim se ja, bude i kod nas nekih možda negde gluposti, ali ja sam naučila red i valjda smeta mi jednostavno. Smeta mi. Ali ne, to ne znači da ja ne volim moju zemlju ili ne znam šta, neću ovde živjeti. Ja moram da se sklopim sa vama ovde, da živim, ali ako ja mogu da poštujem pravila, pa možete i vi da poštujete pravila. Isto. Niti ću da bacim papir na ulicu, niti ću da pravim nered, da bacim flašu, papir i bilo šta. Ponašam se normalno i to treba svako tako da se ponaša normalno. Ali ima nas svakakvih. I eto, to je to. Nadam se da se niste naljutili na ovo moje mišljenje, ali morala sam to da kažem, jer ali blokirala sam te žene i ne treba da gledaju moje videe. Ako im se ne sviđa, nek idu dalje, pa neka tamo se deru, neka tamo blate nekoga. Mene neće niko da blati, ja sam kulturna, vaspitana. Ništa loše nisam mislila, mislim na drugoga, ne mislim na sebe, ja sam pažljiva osoba, ja ću da pogledam, da pređem ulicu, ali otkud ja znam, možda ja padnem na sred ulice. Nikad se ne znam. Izgazi me tamo nešto. Eto, mislim, samo sam htjela da vam objasnim. Eto. I vidimo se u sljedećem videu, ljudi. Šaljem vam poljubac i da sklonim ovo i odo u radnju. Ćao!